Draga Mico, šta da ti kažem, odraslo se. Pre nego što svi krenu sa uputstvima za korišćenje života, znaš već, velika si, kako se bira, a kako folira, kako se traži pravi i kako treba da stoje stvari na početku ove rođendanske sage, jer Bože moj, u Švedskoj smo, opevaćemo neke note lagane i drage. Čemu ti pocrveniš kad neki ti momak poklonit želi cvijet? Čemu ti pocrveniš kad kaže da volite više no čitav svijet? Ne brini, pred tobom stoji život, stoji cijeli vijek. 18 je godina te. Od prvog dana obukli su me u crveno. Da me ne ureknu, rekle bi bake. Moj dolazak na svet izazvao je neviđeno interesovanje među brojnom familijom. I već tada sam registrovala brojne fanove i followere. Otud ove crne naočare, da se sakrijem od njih. Jer toliko su me cmakali, nosali, da je bilo neizdržljivo. Šta da vam kažem, nije lako biti ja. Jedan od najvećih fanova na početku karijere mezimice porodice bio je moj stariji brat, Toma. Danas ima Sandru, samo da znaš, snajka. Zato što je on takav, nežan i neizbežan, delom je i moja krivica. Čim sam stala na svoje noge, počela sam da razmišljam o karijeri vrlo temeljno i ozbiljno. Policajac, pevačica, youtuber, kamionđija. Nikako tih godina nisam mogla da se odlučim. Te sam dopustila svojoj najboljoj i iskusnoj drugarici, Nataši, da mi malo pokaže svet i uvede me u tajne klana odraslih. Nataša je baš cool, majke mi. Ako ti vidiš nekoga momka gdje misli na drugu čežnjom svom, ako ti misliš nesretna da si jer toliko drag je srcu tvom, ne brini, pred tobom stoji život. Jesu li i vas kao male pitali kada nešto napravite, jesi ti krštena? Mene jesu, vrlo često. I krstila sam se, kuma mi je Lana. Od tad me rijetko to pitaju, valjda znaju pa ne pitaju. Išlo je sve u mom životu, reklo bi se, lagano. Dok u jednom trenu nisam zastala, izgubila dah. Moja dobra vila, koja se ne zove Dobrila, već Natalija, Nata, za strance Nataša, rekla je, e ne da Micu, ona je moja. Dan po dan vratila mi je korak, dah, osmeh. Moja vila, Natalija. Sad kad imaš 18 godina, znaš i sama da u svet odraslih se ne ulazi zato što je neko rekao od sada se važi. Uglavnom je tako samo pred zakonom. Za ozbiljno priznavanje potrebno je i složiti kockice, kao ove gore na slici. Svakoj koju život pred tebe stavi, morat ćeš da nađeš mesto, a život je pomalo zagonetan, umoj da postavi i prazno. E njih treba prepoznati i nastaviti dalje. Želimo ti dugo, srećno, bezbrižno putovanje. Pobedama se raduj, umereno, jer već sutra je novi dan koji valja osvojiti i u njemu uživati. Porazi, bit će i njih. Poražen je samo onaj koji se predao, a ti nisi od takvih koji se lako predaju. Voli iskreno i predano. Ti drugačije i ne umeš. Tako ćeš dotaknuti zvezde.
sanjaj nemoguće, jer jaka želja i jaka žena ne znaju za tu reč. I snovi će postati java. Srećan rođendan, Milice.